Fudbal je često surova igra. Iako su mladinci Radničkog, posebno u prvom poluvremenu, nadigrali vršnjake Voždovca, stvorili si jaset 100%-nih prilika, gosti su na kraju pobedili sa 2-0. Dva puta Đorđević, Ćirić, Kinezve i promašivali su nemoguće. Kazna je stigla u 25. minutu. Prelepim golom sa distance, Karaklajić je doveo svoj tim u vođstvo. Omladinci Belih nastavili su da napadaju i u nastavku. Imali su više od igre, stvorili mnogo prilika. Vidite neke od njih. Promašivali su Kinez Liju, Đorđević, Ćirić, Ksu Čen. Neki od tih šansi bile su zaista stopostotne. Kada to nisu znali da iskoriste, njihovu sudbinu zapečatio je reprezentativac iz redova Voždovca Maksimović u 65. minutu. Ušli smo ovde na teško gostovanje, znamo da je ekipa, domaća ekipa u teškoj borbi za opstanak. Nama je bilo u cilju da uzmemo sva tri boda posle poraza od Partizana u posljednjim minutima. Drago nam je da smo to uspeli, jako težak teren za igru, jako teška utakmica. To smo znali od početka da će biti teško, samo borba, malo loši teren, ali dobro, bilo ih i gorih u Srbiji. Si i reprezentativac, ako se ne varam. Tako je, a sad smo igrali, ispali smo u elitnoj rundi kvalifikacija. Nažalost, nismo uspeli da prođemo grupu i da se plasiramo na evropsko, ali dobro, šta je tu. Evo i komentara trenera Radničkog Mitrovića. Ja ne mogu da stavim zamerku što se tiče borbenosti, što se tiče htenja i svega toga. Međutim, fudbal se ipak meri golovima. Ako mi imamo 700%-nih prilika i od toga ne uspemo, onda nema o čemu da pričamo. Znači, nema za čime ni da žalimo. Gosti su iskoristili ono što su imali, dve šanse, dva gola i to je to. Rekli ste lepo da je fudbal surova igra. Kome sada ja treba da objasnim da smo mi odavde morali da izađemo kao pobednici? Ali svi vi koji ste danas bili ovde vidjeli ste ovo. Znači, ako se ne postigne gol, mi onda nema šta da tražimo. U narednom kolu Omladinske lige Srbije, omladinci Radničkog 14. aprila igraju u Inđiji sa istoimenom ekipom.